Danas je stiglo leto, a sutra leto počinje i na pazovačkim bazenima kada se otvara nova kupališna sezona. Što se nas lično tiče, sezona bi već mogla da počne kada je u pitanju kvalitet vode. Rezidual hlora, pH vrednosti i drugi parametri su na zadovoljavajućem nivou. To pokazuju naša interna istraživanja. Međutim, ono što je neophodno je da Zavod za zaštitu zdravlja iz Sremske Mitrovice to potvrdi, a taj izveštaj nikako ne može stići pre 22. juna i to je jedini razlog zašto mi nećemo krenuti ranije. Na kompleksu bazena se prethodna 3 meseca intenzivno radilo na sanaciji i uređenju. Izvršena je sanacija pločica, sanacija behatona, zamenjena je kompletna trska oko zgrade, oko celog objekta, postavljaju konopci koji štite za ulazak na zelenu površinu i mnogo toga je urađeno. Kapacitet bazena je 1250 kupača. Cene ulaznica ostaju nepromenjene u odnosu na prethodne godine. Ulaznica za decu do 18 godina i dalje će biti 150 dinara, za punoletne osobe biće 300 dinara, a sezonske ulaznice biće prodavane za celu sezonu za decu 2000 dinara i za punoletne osobe 5000 dinara. Naravno, isto važi ona ulaznica nakon 16 časova koja će za decu koštati 100 dinara, a za punoletne osobe 200 dinara. Bezbednost kupača je ističu nadležni na prvo mesto. Ovde radi nekoliko službi, pored organizacione službe, pored tehničke službe koja brine o kvalitetu vode, tu je spasilačka služba koja brine i o najmlađima, normalno i o starijima, i služba obezbeđenja. Naravno, tu je i hitna služba. Tako da sve službe brinu o bezbednosti i roditelji nemaju razloga za brigu. Rashlađenje tokom vrelih letnjih dana moći ćete da nađete na otvorenom gradskom bazenu do 1. septembra svakog dana od 10 do 19 časova.